Maja Marinković ceo dan pokušava da stupi u komunikaciju i pomiri se sa Bilalom, ali on je odbija ceo dan. Večeras je išla za njim po beloj kući, te ga terala da joj se zakune da neće biti ni sa jednom devojkom više u zadruzi, ali je on negirao da ima poverenja u nju, kao i ona u njega. Jel ćeš reći pre svima, pitao je Bilal. Da, ali i ti da kažeš da nećeš biti ni sa jednom devojkom. Prvo ćeš ti da kažeš ili ćemo zajedno da kažemo, pričala je Maja. Ja tebi ne verujem, dodao je Bilal. Ne verujem ni ja tebi, da nećeš da je drugu, govorila je Maja. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.